Gospodin Zlatanov, rekao bih da sve ovo do sada kad se sumira, da još uvijek plaćate danak nekom neiskustvu, mada i ovi stari ne igraju onako kako se očekuje. Pa tako, imamo dosta mladu ekipu, baš tako plaćamo danak na iskustvu. Stari igrači, nemamo neke stari igrače, tu je znači Beca Ilić, ali on je bio dugo povređen, tako da treba vremena da se vam vrati. Ostali igrači su tu 19-20 godina, treba im vreme da shvate kako se igra u ovoj ligi. Znači, da se igra na domaćem terenu, da se gledaju tu, da se osvoje bodovi, a na stranu, ako se osvoji neki bod, osvoji, ako ne, ipak što kažem, gledaju se kući da se dobiju bodovi. U ovoj prvoj sezoni je najvažnije dobijati kući. Pa tako je da vidimo, mi smo navajli u ovoj ligi, ne znamo kako se igra, kako se ponaša sa sudijama. Ti momci koji su sada u jedinstvu igrali su do sada kvalitetnu ligu, omladinsku ligu u Radničkom. Međutim, ovo je nešto drugo, ovo je znači, i rad sa sudijama i ne znam šta se sve radi. Znači, ja sam isto nov u ovoj ligi, tako da ne bih mogao da objasnim to što. Dobro, sad, s obzirom na to da niste sakupili ono što ste očekivali kući, možda je ovo prilika da negdje na strani se iskupite? Pa tako je, mi sad gostujemo kod ekipe Jablanice iz Medveđe. Nismo osvojili bodove koje smo planirali, bar kod kući. Ovdje imali smo, znači, Vlasinu do 80. minuta 2-0, imali smo šanse, nismo iskoristili. Ovdje sad bio neki maler je bio protiv ekipe Medoševca. Vrlo rano smo gubili 7-0 iz naše greške, posle toga smo imali penal koji nismo iskoristili. Posle toga smo se kasno setili da pritisnemo i sve snage. Izjednačili smo, nismo uspjeli da preokrenemo rezultat. Ja sam rekao i prošlog puta da nisam zadovoljan kako smo igrali na toj utakmici. Znači, ne igra se 10 minuta utakmica nego 90. Sad idemo kod ekipe Medveđe. Ekipa koja je po bodovima ispod nas, mislim da ima jedan bod ispod nas. Mislim da je prilika to što vi kažete, da je vreme da mi negde na stranu, znači, uzmemo neki bod. Upravo to, treba čuvati tu volju i optimizam. Negde će da eksplodira, da tako kažem, ja se vrati ono što je izgubljeno. Pa tako, ja sam i prošli put u razgovoru rekao, sviđa mi se to što moji igrači ne padaju duhom, ne klonu, znači svesni su oni svojih kvaliteta, ali ne znam ko će da plati sve ovo što mi sada ne možemo. Neko će platiti sa pet i više golova, ali vidjet ćemo, nadam se da to će u skorije vreme da se desi. Jel putujete kompletni, kad igrate? Igramo u nedelju od 16 časova. Samo Vojkan Dimitrov ima parne kartone, mislim, ja sam odlučio da on sad ne putuje u Medveđi, da ga čuvamo za sljedeću utakmicu ovdje kod kuće. Ostali igrači su spremni za sada, vidjet ćemo, ima još 3-4 dana do utakmice.